Tutinac Dževad Dukađinac krenuo je biciklom iz Nemačke na put do Indije, dug preko 9000 km. Sa njim putuje njegova djevojka Luna Feline Bodman. Dževad kaže da su njih dvoje do sada prešli preko 2000 km i da su tokom puta obišli lijepe i zanimljive predjele, upoznali dobre ljude, što je i smisao njihovog putovanja. Neretki i nesvakidašnji hrabri poduhvati Sandžaklija često nas ostavljaju bez daha. No zamisao Tutinca Dukađinac Dževada da se sa svojom devojkom Lunom biciklom iz Kelna uputi za Indiju mnoge ostavlja bez daha. Njih dvoje sa šatorima spakovanim na biciklima i mnogo želje da vide što više krajeva, do sada su prešli preko 2000 km. Jedna od mnogobrojnih stanica na njihovom putu bila je i Sjenica. Pa, kuć sam sedeo i razmislio sam sad da bi imao 200.000 evra, šta bi uradio. Neku veliku kuću ne trebam, kuću imam, auto i tako, tako nikad nisam vozeo. Šta ću tim parama sam mislio, zašto da se mučim da zaradim toliko para, onda sam jedino mi palo u nom da vidim svijet. Onda se sjetim, možda ne trebam toliko para, mogu s biciklom, mogu spavati u prirodu. I tako sam izmislio plan. Prešli smo 2157. Lijepe su bile Alpe i Jadranska magistrala. Mnogo lijepo more. Desnu stranu more, lijevo planina. Je li bilo nekih problema? Nikakve. Svaka kad je kiša pala, imali smo sreću da upoznamo nekog, da nas ugosti kod njega. Kad smo bili bolesni, imali smo sreću da upoznamo nekog. Samo dobre ljude smo upoznali, svaka sreća smo imali. Planiramo da smo u Indiju juni-juli 2017. I koliko će to biti kilometara prilike? 9.500. Polako, do Indije. I vidit ćemo u Indiju kako je s biciklom, kako je s parama, da možemo negde raditi, možda dalje do Kambođe, do Australije, da vidimo. Ti imaš prijateljicu koja putuje sa tobom. Da, odakle je ona? Otac je iz Haiti, a majka iz Nemačke. I da li ti je bilo teško da je ubediš da pođe sa tobom? Ne, odmah je tela. Odmah? Odmah. Dževad i Luna obećali su nam da će nam po završetku putovanja poslati fotografije i video zapise, a mi da ćemo ih podeliti sa vama.